now, so fast. To su kod mene, dolazim. Otvaram. Hello. Dobar dan. Thank you. Hvala. To je sve za mene. Sad ću malo popraviti ovaj krevetić. Šta je to? Šta je naumila? Let's go. Sad ću vas naučiti kako iz loša kreveta napraviti savršen. Za to mi treba baš malo. Jo! Pazi! Sve u redu. Niko nije povređen. Nastavljam. Jesi li dobro? Da, da, sve u redu. Našla sam veoma važan deo za moju zgradnju. Neka leži ovdje. Op, još jedan. Odlično, to je to. Sada bušilica. Jo, padam. Ja sam ti rekla da paziš. Nema veze. Sad ću izbaciti smeće. I počet ću da pravim krevet. Da, sve jednostavno. Treba samo pričvrstiti daske. A to je već pola posla. Svaka mi čas. Savršeno, to je to. Oho, hoću i ja tako. Da, mogu sebi da priuštim to. Već su stigli, uđite. Evo vašeg novca. Sad ćemo sve srediti. Hvala. Šta je to? Bilo je teško. Kako to? Oho, cool. Da, da, znam. Imaću najbolji krevet. Cool. I cveće su stavili cool. Sa jastucima smo završili. Awesome. Još malo. To je to. Čuvajte oči. Wow. Ne zavidi mi. Znam da imam najbolji krevet. Jao, moj krevet je baš tvrd. Nemoguće je sedeti. Ovdje je baš super. Zašto me tako gleda? Pa dobro, šta da uradim ovdje? Ovo bi moglo da mi pomogne. Zove se. Sad će sigurno biti lepo. A šta ako uzmem još nešto? Odlično. Sad ovo sve treba okačiti. Treba će mi heftalica. Idemo. Sad ću okačiti ovu zavesu. A sad drugu. Gotovo. Hej, zašto bacaš to? Wow. Da, da, sad ću vas sve iznenaditi. Bitno je dobro i čvrsto vezati. Napravila sam odličnu viseću mrežu. O, da. To je baš udobno. Je li to napravila sebi viseću mrežu? Da. Baš je dosadno. Imam ideju. Viseća mreža mi sad nije potrebna. Napravit ću 100 od ovog ormarića i ove tkanine. Trebalo bi da ispadne lepo. Sad treba dodati posuđe. Imam kod sebe set za čaj. Sa tako lepim šolicama. Dobrodošli na čajanku, moji dragi prijatelji. Oh my. Kakav je to vrtić, neka čajanka. Ja imam bolju ideju. Želim da slušam muziku. Hello. Zdravo. Uđete. Stavite ih ovdje. Je li to pravite žurku večeras? Onda vam treba ovo. Cool. Da, hvala. Dobar posao. Uzmite pare. Hvala. Hitno moram pozvati sve svoje prijatelje. Devojke, čao, čao. Dugo se nismo vidjeli. Come on! Hajde da se zabavimo. Biće super. Šta se dešava kod njih? Da ne ulazim? Da, znaš, nisam ih htjela. Joj, kako glasno. To je nemoguće. Moje uši. Isključite muziku. Sad ću ja vas naučiti pameti. Pozvaću nekog ko će to zaustaviti. Da, preglasna muzika. Čekam vas. Oho, tako brzo. Zdravo. Tamo je. Sad ćemo sve srediti, ne brinite. Oni? Da, da. Radi profesionalac, devojke. Previše ste glasni, to nije dobro. Imam ideju. Ovo je za vas. Mnogo vam hvala. Lepo imati posla sa tako divnim ljudima. Lepo se provedite. Kakav je dobar dan. Želim da plešem. Jesam li u pravu? Moram da idem. Ćao, čao.
Vidiš kako treba rešavati probleme? Jau, opet. Nema veze, znam šta da radim. I ja umem da se zabavljam. Vidjet ćeš da će moja zabava biti 100 puta bolja od tvoje. Zato će mi trebati samo globus. Uzet ću CD-ove, odlično. A sad ih treba iseći. Izrezat ću male kvadratiće. Polako, bez žurbe. Da, odlično mi ide. Gotovo, sad imam puno sjajnih kockica. Treba ih zalepiti za moj globus. Gotovo, moja disko kugla je spremna. Sad ću je okačiti ovdje. Oduševljena sam. A ostalim CD-ovima mogu ukrasiti zid. Svaka mi čast. Nemam zvučnike, ali imam pamet. Pustit ću moju omiljenu muziku na najjaču da je svi čuju. Jel vam se sviđa, prijatelji? Šta je to? O, kakva dobra žurka. Moramo da budemo tamo. Zdravo, možemo li da uđemo? Naravno, pridružite se. O, to je čajanka, cool. Kako je to moguće? Treba malo svetla. Knjiga je tako zanimljiva. Šta je bilo? Nešto je sa svetlom. To nije dobro. Isključilo se. Hej, radi. Moram nešto da smislim. Wow, imam kutiju sa sjelicama. Koliko ih ima, wow. Ova bi trebala da bude taman. Ili se može iskoristiti za nešto drugo. Raširit ću sve sjelice na podu. A ti mi jako trebaš, tačnije ne ti, nego tvoja žica. Gotovo. Sad treba pričvrstiti sjelice. Uspjelo je, svaka mi čast. Šta ona radi? Sad ću okačiti rasvete nad krevetom. Šta je to? Wow, kakva lepota. Veoma svetlo. Sad mogu da čitam knjigu. Šta? Ako si tako uradila, onda ću ja. Treba mi dostava, hitno. Dobar dan. Treba mi vaša pomoć. Dodajte svetlosti ovom krevetu. Nema problema. Uzeo sam sve neophodno. Imaćete najsjajniji krevet. Uključujem. To je to. Odlično, ovo je za vas. Hvala. O ne, kakav užas. Sve gori. Moj krevet, šta da radim? Plašim se. Treba ugasiti vatru odmah. Sad ću sve srediti, ne brini. Gotovo. Stvarno je bilo strašno. Pa dođi onda kod mene. Šta drugo da radim, hajmo. Baš ti je lepo ovdje. Igračke su tako cool. Mir. Naravno. Izazov za umetnike. To je cool ideja. Čokoladnu fontanu će dobiti ona od vas koja će je najbolje natrtati. Ako se svi slažu, vreme da krenemo. Zaboravila sam da vam kažem da morate crtati bez ruku, to je obavezno pravilo. Ako vam je sve jasno, onda počnite. Sigurna sam da ću dobiti fontanu. Imam nesposobne konkurente. Ma ko nam kaže to? Osećam da ću ja dobiti čokoladnu fontanu. Mnogo mi se sviđa kako crtam. Šta još, bit će moja? Samo što mi se za sad ne sviđa kako mi ide. Možda treba da promenim taktiku? Mislim da će biti zgodnije da slikam flomasterima. Ovako. Dobro mi ide. Tako je, flomaster. I ja ću da slikam sa njim. Jao, ne možeš ni da otvoriš flomaster. To nije smiješno. Šta da radim? Svi imaju tako lepe crteže. Nema veze. Ako ja ne mogu lepo da nacrtam, onda moram učiniti da i svi ostali pokvare svoje crteže. Mislim da će mi pera pomoći. Šta si uradila? Zbog tebe sam upropacila svoje crteže. Nemaš sreće. A zašto se ti smeješ? Mogu i tebi da pokvarim crtež. Također možeš da se oprostiš sa svojom crtežom i njega ću uništiti. Znaćeš kako da se smiješ, Samanti. Ne, ne mogu.
Мой. Тако е, тако й треба. Челси, а що си ти тако задовольна? Са чу й твоє цртеж покварити. Мой, молим те. Девойке, време вам істекло. Покажете цртеже. Я нісім стигла да покварим цртеж Челсі. Хайде да видимо, що сте нацртали. Мері, що е то? Ово ізгледа не као фонтана, веч као нека мрля. Саманта, ні твоє цртеж, ні нешто. Зашто се ниси трудила? А како вам се свиђа мој рад? Па, боле од осталих. Okay. Али могла си и боле да нацртеш. Окей, okay, пошто су други цртежи још гори, да нас побеђује Челси. Јуху, највише сам се трудила, зато сам добила ову награду. Мислиш да можеш сама да пиш чоколаду? Грешиш, можемо и ми. Чак имамо и сламчице посебно за то. Како укусно! Хей, где ми је чоколада? Па ти си наша пријателица, зато си се поделила са нама. Лопови! Da li ste spremni za sljedeću rundu? Ovaj put vaša nagrada će biti još bolja. Pogledajte. Jau, kakva duša. Daj, dobro je ručao, pa je se ukakio i vaša nagrada će biti ova lepa kaka. Ko najbolje nacrta, dobit će. Želim vam sreću, a vaše vreme je krenulo. Ali ne želim dobiti kaku, samo treba nacrtati nešto drugo. Moram da napravim najgori crtež u svom životu, znam. Nema ništa gore od crtanja nogom. Odmah se izvinjavam za miris. What? Šta je to? Je li to počeo nuklearni rat? Odakle dolazi taj smrad? To je samo moja nogica. Mislim da će ostali nacrtati nešto lepo, a ja ću samo šarati flomasterom po papiru. Tako će sigurno ispasti ružno i neću dobiti kalku. Jao, izgubila sam brown flomaster, hitno mi treba zamena. Joj, sve mi pada iz ruku. Što sam tako smotana? Pitam se, što su ostali nacrtali? To je to, nemate više vremena, dajte da vidim. Već? Dobro je, spremna sam da pokažem svoj crtež. Chelsea, očekivao sam više od tebe. Samanta, svaka ti čast, imaš divan crtež. Marija, zašto ti spavaš? A, ne spavam. Evo mog crteža. Joj, to je prava kaka. To znači da ti dobiješ ovu nagradu. Hajde da čestitamo Mary. Kako? Jau. Po pravilama moraš je pojesti. Stvarno? Ali možda ću ipak imati sreći i ispostavit će se da je to samo čokolada. Oj, stvarno jede kaku? Vi ste kaka, a ovo je ukusni čokoladni krem. Hoćete možda da probate? Pa dobro, ne morate. Devojke, da li ste spremni za sljedeću borbu? Ovog puta ćete se boriti za najslađeg mačića. Kako je mali? Da, i mnogo je sladak. Ako ga dobro nacrtate, onda je vaš. Ovaj put ćete morati da slikate kredama na svom licu. Ja mogu samo da vam poželim sreću, vreme je krenulo. Stvarno, zašto bih crtala nešto na papiru ako i samo izgledam kao slatka maca? Samo treba dodati nekoliko detalja na lice i to je to. I ja izgledam kao mačka, mjau, i najbolje sam u šminkanju. Možete se mučiti koliko god želite, a ja sam jedina koja se sjetila da uzme ogledalo. Bez njega sigurno neću nacrtati ništa normalno. Osim toga, to nije zabranjeno. Yes! Ja ću sigurno pobediti. Chelsea uopšte ne zna da crta, Mary? Jo, korišćenje ogledala je protiv pravila. Kako te nije sramota? Vidi, Chelsea, kako je bezobrazna. Da, to nije fair. Moramo da naučimo Mary. Hajde da joj skinemo šminku. Mary, jesi li spremna za tuširanje? Eto ti.
Ne, zašto ste to uradili? Mogla sam osvojiti ovu slatku macu. Ko je maca? Ako Samantha nastavi tako lepo da se šminka, sigurno će pobediti. Moram i njoj pokvariti šminku. Samantha, boja ti se razmazala. Gde, reci mi, popravit ću. Bolje da ja da ti pomognem, nije mi teško. E, sad je super, sviđa mi se. Hvala puno. Devojke, pokažite svoje lica, da vidim šta ste napravili. Mary, opet se nisi trudila. Maca ne sme da vidi taj užas. Samantha, jesi li uopšte videla kako mačka izgleda? Zašto si nacrtala gusara? Gusar? Ko je gusar? Chelsea, to si ti. Tako ti treba. A sad će voditelj da vidi moje lice. Okay. Da, Chelsea je opet pobedila. Jer kod ostalih je sve mnogo gore. To, sad je ovaj mališa moj. Joj, opće. Izgleda da je se vratila moja deća alergija na mačke. Opće. Pa dobro, nema veze. Mačka će biti u sigurnim rukama. Mary i ja ćemo se pobrinuti za nju. Ne, moje je. Izleči se prvo, a onda ćemo ti dati mačku. Pošto je prošla nagrada bila tako dobra, ovo vam se možda neće svideti. Borit ćete se za ribu. Šta više, ovog puta ćete morati da slikate različitim sosovima. To neće biti lako, ali uspećate. Vreme je krenulo. Odlično, sve će biti super. Slikati sosovima to nije samo zabavno, već i ukusno. Šta to radiš? Nemoj bacati to u mene. Izvini, nisam namerno. Nema veze, u redu. Verovatno je zanimljivo crtati sosovima. Sad ćemo da vidimo. Jao, izgleda stvarno cool. Nisam znala da ketchup može da zameni boju. Sirni sos je također mnogo dobar za crtanje. Tako da i sa njim ću moći da napravim lep crtež. Jao, tako je se brzo završio, ali nema veze. Svaki sos izgleda dobro, tako da mogu uzeti bilo koji. Jao, nisam mislila da je slikanje sosovima tako uzbudljivo. Jao, svi crtaju baš lepo. Ne smem da zaostajem. I ja želim lep crtež. Miriše baš lepo. Verovatno je i ukus dobar. Jao, kako su ukusni. Zašto bih slikala sosovima kad mogu ih samo pojesti? Stvarno? Ne razumem kako možeš jesti sosovi bez ičega. To je baš ukusno, nemaš ti pojma. Slažem se, ali crtanje je ipak bolje. Joj, glupe kutije. Jao, propastili su mi crtež. Kako ste mogli? Glupo smeće. O ne, pojela sam sve sosove. Sad nemam sa čim da slikam. Nema veze, mogu ukrasti crtež od Samante. Vaše vreme je isteklo. Pokažite ko je šta nam crtao. Vi pokazujte, a ja ću uzeti sebi dobar crtež. Mary, danas očigledno nije tvoj dan. Tvoj crtež ne valja. No. Ali Chelsea mi se mnogo sviđa. Svaka čast. Samantha, šta si ti radila sve vreme? Jesi mislila da ako ne nacrtaš ništa, nećeš dobiti ribu? Ups. Kako da ne? Čestitam, Samantha je osvojila ovu ribu. Chelsea je za sve kriva. Neću pojesti toliko sirove ribe. Imam ideju. Što bih jela sirovu ribu kad je mogu spremiti? To je odlična ideja. Dobro što uvijek imam vatru kod sebe. Chelsea, žao mi je, vatra te je malo zakačila. Jao, baš lepo izgledaš. Ma, bežite bre.
uz pomoć vatre ću pretvoriti odvratnu ribu u lepo jelo. To uopšte nije teško. To je to. Prijatno mi. Oduševljena sam. S nama. Devojke, baš me interesuje šta ćemo dobiti u ovoj rundi. Mislim da će vam se svidati. Dobit ćete gomilu živih bubašvaba. Pogledajte kako su slatke. Odvratno. Žao mi je, ali svejedno ćete morati da crtate. Ali radit ćete to uz pomoć ovih stvari koje ćete staviti na prste. Biće vam baš zgodno crtati njima. Neobično, ali svidjet će vam se. Ne zaboravite da imate samo jedan minut. Naravno da ne želim da dobijem bubašvabe, ali svejedno moram da pokažem svoje veštine crtanja. Mislim da ću nacrtati baš lepo. Nadam se, jer u suprotnom neću imati od koga da precrtavam. Prokletstvo, moja olovka se slomila. Šta sad da radim? Tako je, imam zarezač. Nadam se da će mi pomoći. Kakva lepota. Sad mogu ponovo da crtam. Šta se dešava sa zarezačem? Jau, sad sam sva u piljevini. Ali sam barem naoštrila lovku. Sad moram oduvati sve suvišno sa papira da bih mogla nastaviti da crtam. To je to. Hej, šta to radiš? Sad sam ja sva u piljevini. Ne brini, pomoći ću ti da se očistiš. Hvala puno. To je baš lepo od tebe. Naravno, posle ovoga se neću ljutiti na tebe. Šta je to? Odakle taj papir? Julie, hoćeš li prestati da se bacaš? Kakva drskost? Julie, kako ne shvataš da mi smetaš da crtam? Ostavi me već. Okej, sklonit ću ovo smeće. Jo, kakav lep crtež imaš. I njega ću pokupiti. Hej, gdje mi je crtež? Uskoro je već kraj izazova. Apsolutno si upravo. Izazov je završen. Vreme je da pokažete crteže. Vita, mogla si bolje. Dislike. Mila, gdje je tvoj rad? Ne, ne može tako. Sigurno nećeš pobediti. Julie, a ti se me obradovala. Stvarno mi se sviđa tvoj crtež. Jer je moj. Stop, devojke. Prestanite da se svađate. Šta se desilo? Mada, ne želim da se mešam u to. Imam dovoljno svojih problema. Mila, dobiješ bubašvabe. Trebalo je da se trudiš. A, kakav užas. Trudila sam se. Ja nikad nisam vidjela toliko bubašvabe odjednom. A šta to tamo leži na dnu? Nešto sjajno. Pa to je prsten sa pravim dijamantem. Blago meni. Da, prelep je. Devojke, ovaj put vas čeka još neobičnije nagrada. Da li volite morske plodove? Jer će neko od vas dobiti ovu ljigavu, ali vrlo slatku hobotnicu. Da li se šalite? Fuj! A slikat ćete ovim bojama na staklu. Nadam se da ćete uspjeti. Vaš minut je krenuo. U djetinjstvu sam često slikala takvim bojama. Tako da moram da pobedim. Juj, izgleda kao obična mrlja. Moram je izbrisati. Ha, nemaš pojma da crtaš. Ja ću sada, za razliku od tebe, nacrtati nešto cool. Neka je naša nagrada grozna hobotnica, ali čak i ona se može nacrtati lepo i slatko. Mislim da mi baš dobro ide. Potpuno se slažem sa Milom. Osim toga što nam je lepša nacrtana hobotnica, to je manje šansi da ćemo dobiti pravu. Joj, meni se završila plava boja. Nadam se da Mili neće smetati ako pozajmemo nje. Hej, devojko! Jesi tražila možda dozvolu? Da vidimo kako će ti se svidjeti kad ova bojica zauvek postane tvoja. Ha, to je super prank. O ne, šta je bilo? Kako da je odlepim? U redu, prvo moram da završim crtež. Vita, šta si ti nacrtala? Ne
Zaista jako ružno. Kakva noć na mora. Pričati tako je baš nepristojno. Morat ću da te naučim pameti. Sa slomljenim staklom više nećeš reći tako. Ne, šta sad da radim? Ne želim da dobijem hobotnicu. Mada, lepa koji sam koristila za prank mi može pomoći. Odlična ideja. Devojke, nemate više vremena. Pokažite crteže. Julie, svaka čast. Tvoj crtež je divan. Vita, na tvom platnu je neki užas. Nažalost, ovo ne mogu prihvatiti. Mila, i od tebe sam očekivao više. Gde si stigla da razbiješ platno? To je jako tužno. Mislim da će biti fair ako hobotnicu dobio obe takmičarke koje su prekršili pravila challenge-a. Vita i Mila, hobotnica je vaša. Ha, tako je. Hajde, jedite je. A ja ću dogledati i smijati se. Nemojte ništa pričati. Sve jedno ćete morati da je pojedete. U redu, probat ćemo. Uj, to je odvratno. Nisam mislila da je tako loše. Sad mi je još strašnije da je probam. Jao, stvarno gadna. Julia, zašto se ti smiješ? Neću dozvoliti da mi se neko smije. Vita, hajde da joj pokažemo ko će se zadnji smijati. Slažem se, Julie, hvataj. Ej, šta ste uradili? To je odvratno. Sad imam krakove umjesto kose. Kako sad da živim? Baš ste bezobrazne. A ko će biti treća runda ovog izazova? Ovaj put ste imali sreće. Pogledajte kakav slatki pas će otići nekoj od vas. Crtat ćete na nečem vrlo neobično. Na svom licu. Morate da izgledate kao ovaj pas. Opet ćete imati samo jedan minut. Krenite. Ne smijem da izgubim. Stvarno želim da se sprijateljim sa ovim psom. I ja isto. Dakle, moram požuriti. Da, svi mi želimo da dobijem takvog slatkog prijatelja. Nekad sam već crtala psa na licu. Nikad nisam mislila da mi ova veština može zatrebati. Ja, devojke crtaju baš lepo. Moram ih sprečiti. Ej, šta ste uradili? Sve ste upropastili. Žao mi, ali nisam ja kriva. Znaš šta? Eto ti, više nikad mi neće smetati da crtam. Jel tako? Onda eto i tebi. Neka ti se sve spere. Zašto me toliko ne voliš? Ha, baš ste ružne. Sad izgledate ne kao pse, već duhovi. Samo mene ne dirajte. Nemate više vremena. Vreme je da odlučimo ko će postati vlasnik ovog psa. Vita, to je užasno. Dušo, ne smeš te da gledaš. Mila, nisi ništa bolja. Ono što si nacrtala uopšte ne liči na psa. Julie, ti si dobra. Upravo ti dobiješ novog prijatelja. To? Pogledajte kako lep i sladak. Šta gledate? Morala sam nekako da se borim sa konkurentkinjama. A šta to tako smrdi? O ne, sladak pas je učinio nešto vrlo ružno. Fuj, to je odvratno. Mi dobijemo psa, ti samo njegove kake. To će biti fair. Devojke, u ovoj rundi vas čeka ekstra nagrada. Pogledajte kakva lepa ogrlica. I dobit će neko od vas. Crtat ćete ovim flašicama u kojima se nalazi lepak sa šljokicama. Mislim da će biti super. Vreme je krenulo. Hajde. Sigurno znam da će dobiti ovu ogrlicu. Ostalim devojkama neće lepo stajati. Kako iscediti ovaj glupi lepak? O, sve je uništeno. Kako da ga sad sklonim? Možda ću moći da ga prekrijem drugom bojom? Ne, neće. Šta da radim? Julie, nije smiješno. Sad ću ti ja. Gotovo, ne diraj me. Ja crtam i apsolutno ne znam kako da nacrtam ogrlicu. Ali ni drugi ne smeju dobiti. Mila, ne ljuti se, ali morat ćeš da osjetiš snagu ovog lepka. Sve ide savršeno. Treba samo dodati nekoliko kapi crvenog lepka. Neverovatno. Šta je to? Zašto mi se flaša zalepila za ruku? Julie, jesi li to ti uradila? Ja, ne, to je Vita. Jel tako?
Да і ти ćeš morati da saznaš koliko je dobar ovaj lepak. Ali не на руці, već на лицу. Ето ти. Ha, mislim da je baš lepo stoji. U pomoć. Skinite sa mene taj užas. Oh, sad nemam pola lica. Moram hitno vratiti obrve na mesto. Mila, džabe si me dirala. Pokazaću ti ja. Stop, vreme isteklo. Pokažite mi šta ste nacrtali. Vita, opet ne valja. To je užasan crtež, ali bez uvrede. Julie, nisi bolja. Devojke, šta je bilo sa vama? Znate da crtate? Mila, dobro je što me ti uvek raduješ. Mislim da su svi već shvatili da nagrada ide Mili. Čestitam. Kakva lepota. Sad ću biti najlepša devojka na svetu. Ljubi, da li ti želiš tako? Hoćeš da ti dam da je probaš? Naravno da hoćeš. Ali ja neću. Baš si bezobrazna. Onda je neće niko dobiti. Šta si uradila? Tek sam počela da se osjećam kao princeza. Bila je tako lepa. Devojke, trebali ste da vidite svoje nezadovoljna lica.